Srpska delegacija jutros je otputovala u Brisel na još jedne pregovore sa prištinskim predstavnicima kako bi se iznašlo rešenje za sever Kosova. Pred polazak srpski premijer ponovio je zahteve Srbije. Mi smatramo samo da od vitalnog značaja da se reši pitanje policije, pravosuđa, pitanje neprisustva neke buduće kosovske vojske na teritoriji gde je severa. Isto tako smatramo da čak i u skladu sa Ahtisarijevim planom ono što je predviđeno da se odvija u interesu srpskog naroda koji tamo živi, kao što je obrazovanje, kultura, zdravstvena zaštita, da sve to na neki način mora da bude prostorno planiranje, da to javno informisanje, znači da to mora da bude ekonomski razvoj, da to mora, da zajednica mora da ima određene nadležnosti u sprovođenju tih kompetencija. Sa druge strane, Hašim Tači izjavio je da se Priština zalaže za postizanje sporazuma sa Beogradom, naglašavajući da bi sporazum doprineo dobrosusedskim odnosima i evropskoj budućnosti Kosova i Srbije. Došli smo ovde s najboljim namerama da postignemo sporazum između države Kosovo i Srbije. Sporazum u duhu dobrosusedskih odnosa i evroatlantske budućnosti dveju zemalja. Sporazum bi bio u interesu ne samo Kosova, već i Srbije, ali i regiona i čitave Evropske unije. Nadam se da će Srbija raditi na postizanju dogovora. Nakon što se završi i ova runda pregovora, visoka predstavnica Catherine Ashton trebalo bi da podnese izveštaj Evropskoj komisiji i Evropskom parlamentu o ishodima pregovora.